Slay. Publika Kako jedva si čeka vaš... kao tetka? Pošto pretpostavljam da u poslednje vreme provodiš... Pa prenežna, preemotivna, preponosna i jedna zaista najdivnija uloga o kojoj su mi samo pričali, a zaista nisam znala da je to tako. Jel se Edita dobro snašla u toj ulozi? Premoćno. Ja sam zaista ponosna na nju kakva je majka, čak i onako prenaglašeno je zaštitnički nastrojena, ali razume moje. Vidim da dosta vremena provodiš sa Naravno, Edicom. naravno. Da se snalaziš, kako se ti snalaziš? Odlično se snalazim, uživam u toj ulozi, zaista. Jel vas je beba nekako sada više povezala? Jest. Od svega onog prethodnog vidimo i mama je stalno sa vama. Prekinula sam. Hoćete da vas ostavim da... Hvala. Pa ne, samo sam hteo da izađem. Boja neće pričati o bebi, kao. Da, malo mi je neprijatna bila tema, kao, ne znam što da kažem. A Bojkom? Boki gleda, Bojan još nije upoznao bebicu, ali čim beba napuni 40 dana, pozvaćemo ga da se upozna sa Zojom. Da menja pelene. Da se Bilo upozna, straha da. kad si je uzela u naručje prvi put? Ne, nije. Nije. Šta očekujete od večerašnjeg nastupa? Publika jedva čeka da čuje ekspresno. Pa vidim da su zaista se okupili, da je velika gužva. Ja sam naravno malo uzbuđena, ali nemam neku sad tremu. Ovo mi je posao i prosto uživam u ovome i to je to. Bojan se nekako spremao uz rakiju. Šta ti razbijaš tu tremu ako ima i kad Samo ima? hladna voda na ovu vrućinu i generalno ja se opuštam uz vodu i uz moj mindset. A inače, šta znam, nekako alkohol me samo još više unervozi pred nastup. Boga mi, Bojan je spremio koreografije, da li si ti naučila ili kako ćete se uklopiti kad budete zajedno pevali? Pa mi smo imali tu vežbe za spot kada smo radili drugi espresno. Ja sam bila jako disciplinovana, ali ovih dana nisam stigla da dođem na probu, tako da ću se, nadam se, prirodno, spontano snaći. Ali je odlično odrađeno, videla sam da je on to pripremio vrlo profesionalno i svaka mu čast na ovim pripremama i na vremenu i na trudu. Ponosna sam što imam takvog druga na estradi, a i kolegu. Molim, ali vama.